Pa što se tiče 2018. godine, Srbija je stvarno napravila jedan jako veliki uspeh. Učestvovala je na svetskom prvenstvu, osvojila je 3 boda. Što se tiče Lige nacija, fenomenalno. Završili smo kao prvi u grupi. Za 2 godine smo korak unapred. Što se tiče mlade reprezentacije, kvalifikovala se na evropsko prvenstvo. Znači, jedna jako dobra i uspešna godina za reprezentativni srpski fudbal. Sigurno da želimo da budemo u prve 2 reprezentacije koje idu direktno, koje će se plasirati na evropsko prvenstvo. Mi se nikoga ne plašimo, ne u ovoj grupi, nego s bilo kim da igramo, idemo uvek na pobedu. Imamo jako dobar kadar, čak nekih 25-30 igrača koji su unutar tog kadra i bitno je da svi budemo zdravi, da svi budu spremni za to što nam predstoji. Očekujemo od mlade reprezentacije jedno fenomenalno učešće na evropskom prvenstvu i oni su jedno od najboljih reprezentacija u Evropi, od njih isto očekujemo apsolutno da dođu do završnice turnira. Jeste da smo zacrtali visoke ciljeve, ali bez tih visokih ciljeva ni ne možemo da dođemo do velikih uspeha.